Mina, čao. Ćao. E, pazi, Magla Band, pričamo, na promociji smo naravno njihovoj, 8 pesama, 8 spotova. Šta ti misliš o tome? Da li je bolje sad raditi tako nešto, kompletan album ili single po single? Ha, ja ne znam sad, ovo je malo škakljivo pitanje, ali s obzirom na to da nas ima mnogo pevača, a zna se koji umeju da pevaju, oni su tu, ali stvarno, velika je gužva. I mislim da je možda jeftinije po jednu, dve, a možda i bolje da bi se sve pesme čule. Ali u principu ja sada da sam u situaciji, ne znam, da dam onoliko para za CD, možda bi, možda ne bi, možda i bi, ali mislim da je to stvarno jako skupo. Ako radite sa kvalitetnim i pravim ljudima, a ne sa nekim ljudima koji nemaju ime jednostavno, i koji ne prave hitove, prosto zna se ko to dobro radi. Ja njima u svakom slučaju želim od srca mnogo sreće, mnogo uspeha, oni vrede. Ja sam sa Mićom, gitaristom, malte ne počinjala, ja i on smo svirali zajedno i sada često radimo svadbe i šta je znam, tako neka veselja. Onda ih znam kakvi su, samim tim mi još draže. Baš smo pravi prijatelji, ne čujemo se svaki dan, ali kad treba tu smo, naravno. I od srca im želim stvarno ono što želim sebi i njima. Eto, jednako bi se obradovao i svom CD-u kao sad njihovo. Da, ti si u zadnjih nekoliko godina imala to što pričamo, pesmu po pesmu, dobre i uspešne festivale, spotove lepe. Šta sada radiš, šta planiraš ove godine? Pa, kažem, da možda sad imam kao viška para, možda bi izdala CD, ali to mnogo košta. U svakom slučaju, jedna pesma ili dve, spot, i to je to. Ono što i očekuju od mene, dugo mi nije bilo, tako da, eto, to je to. Nema kao treba. Ja kao tvoj veliki ljubitelj, pazi, fan Mine Kostić, bih rekao, volim tvoju brzu pesmu kada ima neku energiju, jer ti imaš to u sebi, a opet volim i tvoju baladu koju tako dobro znaš da doneseš, tako da eto, moj savjet, ako budu dve pesme, jedna brza za džusku, jedna balada za plakanje. Okej, jeste, pa zadnju sam izdala, nisam ti je mama, gde ćeš brže od toga i modernije i sve. Super je ona prošla, ali dosta njih mi kažu, ma, mi volimo kad ti pevaš balade, ono, tako da jednu, ovu što da ne. Kad neko dobro peva, može sve da peva. Hvala ti puno, jedva te čekam. Hvala, Sale, sve najbolje i tebi, naravno, i tvojim emisijama. Vidjet ćemo se uskoro. Želim ti od srca sve najbolje.